Ne znam zbog zvuka kako da pričam glasno, ali evo ja, moj bicikl i po neko prođe, ali nisu da su zabrinuti, nego se traže, ne znaju ko su. Tako da, a ja više tu ne mogu ništa, stvarno, evo danas sam rešio i s Aleksandrom. Mislim, šta god da sam uradio, uradio sad. Razumeš? Radojka, ti razumeš? Odo da plivam malo, da te uvatim tamo s ajkulom nekom. Ljubim ja sve vas. I živjeli, ne dajte se bre, komunizam, a ne onaj, nego ovaj novi ima da nas poubija sve. Ja ovo moram da ispričam, desilo se ovim valjak. Čujemo č, ali nemam donje zube. Sedim i gledam, juče je bilo sunce i sve ribe. Evo, danas malo izašlo sunce, nego za ovo dvoje hoću da vam kažem priču. Majka koja je želala sina, sad da ih ne snimam u lice ili ne znam šta. I baš razmišljaju kao pametna faca i eto, tačno je žela sina i vidim kako se igraju. Za trenutak ona se sagla ovde da pokupi, ne znam, nešto. A klinac otrči tamo skroz do obale sa nekim prutom kao da peca i za malo što nije upao. I onda se razdere, hej! Nisam znao koliko mogu da pusti. Ona se okrene, otrči, evo ih. Majka koja je želala sin. Nastavak, ne znam čega. Vrba. Srbena vrba, eto. I opet vrbe, a ne vidim Srbe, gde su Srbi, nisu na vrbama, mora da se kriju negde, otko znam, u ilegalu. A mi komunisti slobodni. Evo i moj bicikl, ajde, čao. Da, ovo je bilo za Bojanu, to sam zaboravio da kažem. Niti mi se javlja, niti znam šta je dalje postala drvo. Srpsko-crnogorsko ili je na vrbama, ajde Bojana. Rekao sam Svetlani, napisat ću skripta, ali neću ni od koga pare, snimit ću ga ako treba i s ovim telefonom. I ona kaže, hoće da mi se pridruži. Pa, dala mi ideje, George Brown koji je tu blizu, ima studenta, ima glumaca, ima sve, ali ništa ne radi. I kaže, ajde da budemo ilegalci. Ovde malo duva, ali i meni se dopala ideja. Tako da je Svetlana okej, okay. Ja sam uzeo ove pare za ono što mi ona dala i... Jedino što sam sam, mislim, sam pijem, sam pušim, sam imam seks sa sobom, osim kad mnogo ljudi koji znam su, eto, tamo negde. Ajde, za njih. Moj deda Steva je živeo jedno 57 godina, ovo je danas ovde. Zbog njega sam i pobegao, preko idem traži neko, ne znam šta, 99, za malo stotka, zamislio. Ali nema veze, neka mu je laka zemlja, nije mu bilo lako celog života. Ali nije imao čerku, dva sina, tu se zajebalo. Stvari, tu ga zajebala ta, nego, evo, opet zabrao i šta sam teo da vam kažem. Oh man, ajde. Prošla, da, prošao neki park, a vidim ona hlađenka, ono riba i po
gorio između nogu kako hoda, ima jake mišiće, ono sve plava, lepa, ima i ove pege jeba. I sad ovo je njen, neki, koji isto valjda neki holanđani, to primetio i on počeo da mi se smeje. Pa rekao, a ono, ono, mislim, rezultat. I ovo, i rekao, da, e, ovo sam teo kažem. Kad sam rešio da staću sa filmom i zašto mi se događaju, evo, ovo dete, pa svaki dan toliko vidim slučajeva, onih slučajnih. Ne mogu verovati, ili je narod poludeo ili ne znam šta radi, ne, valjda znaju da hodaju, ne padaju, vidim još uvek, ali će glave da im pucaju. Neverovatno, ajde. Ajde, ovaj, šta sam teo kažem? Idem na Kubu u junu. Ako pusti. Za uvek. Ćao, ljubavi. Vratila se Holanđanka i ovaj, pita me odakle sam, rekao ja. E, iz Crne Gore, Bosne. Majko. Nisam, ja nemam predstavu kako izgledam tako bez zuba i onda kad me ona pitala odakle sam, a kaže, što bi ti mene pred mužem preko nebi, ja samo poštujem, volim lepo, volim ženu. Pa kaže, ti si jedini za ovih 20 godina što je u Torontu, ovaj, koji je to rekao? Pa ja rekao, pička. Eto, gde ja živim. Mislim, nije muka, nego tačno je ono lepo ispaštanje iz dana u dan, tačno dozirano, kao da sam primio vakcinu, sve mi je lepše i lepše, pičku metrin za ovu. Kaže, čak i kad nemaš zube, boli te. Da, imaš zube. Ne vezi, možda sve, evo ga, ovaj profesor prođe ovde. Ali nevjerojatno, koliko ovih muških, pa da sam, mislim, ajde, neko naleti lepo, ali to su sve neki debeli stomaci, ćelavi, jebate, drže se za ruku i kao nešto se ljube ovde predavno, no, valjda trojica njih da bi jedan pokazao da je ovaj valjda zauzet. Moj, ja sad o tome treba razmišljati. Ajde. Sada pogledam samog sebe, malo pirka ovde, razumeš, sleđa, aj, ne mogu da sedim pravo, kao Radojka, nego se seti, Bojana meni rekla jedan put, ono u njenim ludilima, kaže, ti si Mongolac, i sad vidim sebe, pa rekao, stvarno, a gledao sam tamo onaj BBC Earth, tamo što rade u onoj Mongoliji, mislim, stvarno mnogo, svi pametni, pičku meni. I orlovi, i ove životinje, sve pametno, sve zna svoj red, kako, svi se vole. A mi Srbi, ja više ne znam koga da mrzim, ja zovem Nikolu, on neće se javio, svi me mrze, sam ja kao pobedio u Americi Trumpa, pa kao ja komunista i sad su komunisti tamo. I sad mene mrze, pa je, a ne, uplašili se, ovaj, da, nije zajebancija. Sve su bolnice pune, vidim Nenad daje tamo neke izveštaje za neku srpsku televiziju iz Bosne. A ja vam, ja viš kako izgleda. A ja vas volim. Sa tri prsta i mojim srcem i dušom. I verujte mi, nije mi bilo lako. Bez vas. A i sa vama još gore. 3%. Koliko?